Ćao društvo, danas ćemo malo se zabavljamo hladnim porcelanom, pravit ćemo neke životinjice. Ovo sam napravila žiraficu, ali pošto sam sad isekla kraću flašu, to jest flašu sa kraćim grlom, morat ćemo napraviti neku drugu životinjicu jer realno bile bi kratke noge, bila bi sva smiješna da od ovoga sad napravim žirafu. Tako da ćemo, ja mislim, praviti ježa na panju. Ovo je onaj ostatak flaše što smo sekli u prethodnom nekom snimku kad smo pravili vaze od staklene flaše. Pa sad ovo možemo lijepo da iskoristimo. Ovdje može neko cveće da se bode ili čuvarku će da se zasadi, bilo šta. Ajde da krenemo. Treba nam aluminijumska folija ili onaj papir u čokoladi ili već šta god imate. Ovdje ću napraviti da bude kao panj, a ovo će biti tijelo ježa. I molim se smanjiti tako da ne bude otvora. Učim lepkom ili drofiksom ću fiksirati foliju.
priliku da dobijemo kako će izgledati taj pan. Tam će stajati naš ježić. Foliju koristimo zato što ju možemo pritiskom prilagoditi. Ostalo ćemo prilagoditi HP-om. Ja uglavnom radim neobojenim, da volim da bojim četkicama, da senčim, ali vi možete obojiti, nije važno. Sad ćemo srediti ovaj plan. Dobra stvar kod ove, ne mogu reći tehnike, ali kod ove vrste radova je to što nije bitno da li je hladni porcelan prekuvan, čak se lakše radi ako je prekuvan. Tako da evo načina da iskoristite masu. Prekuvate pa nekako ruže ili neko drugo cveće, moći se tim da uraditi. Namazat ću malo drvo fiksom. I nositi sloj porcelana. Ništa precizno, samo ga nanosim, poslije ću da ga oblikujem kako ja ću dodajem, odvozim. Ne treba
Oblik kakav vi hoćete. Jako zahvalna masa za rad. Radit ćemo vodove, neće se to tako.
tako i vidjeti. Probije folije ovako sakriti. Godove nožićem. Znači nejednako, negdje dublje, negdje tanje, negdje napravite ovako u krug. Suštini kao na pravom drvetu. To ćemo posle senčiti pa će to biti super. Negdje dublje, negdje. Ovlaš povučiti. Dodati tanke ove rakice.
to je to što se tiče pranja. E, sad ćemo ovdje da formiramo ježe. Isto za njuškicu ćemo koristiti. Treba dosta folije za ove radove, ali bolje ne bi prošli kod papira. Mada može, nije sporno. Samo će rad biti jako težak. Ova žirafica je teška, ima isto folije u nogama i u vratu. A kad bi bio sam HP, još teže. Pri kraju smo snimka. Ali idemo dok može. Ćemo posle HP-om sakriti, ali dok radite. Da ga izdužimo. A da nastavimo, znači sad ćemo da formiramo jež. Isto odlažemo HP-om.
možete mazati drvofiksom, ali nije obavezno. Probate lik formirati da ne bude jako hrapav, a tijelo ne mora, zašto ćemo tu da lepo mogući. Da je deblji sloj, bolje bi se mogla ovako makati štrickati, ali ne želim da bude pretežak rad, da ima previše na njemu HPA, pa ću dodavati bolje tako da formiram obrat koji je mogući.
I ovaj deo ćemo senčiti. Će biti dobro.
Ave Pundelić, pa potkinem. Da bi dobijete kao nalikne bolje. Strano. Sad krenčemo dodati. Nastavimo. Ja sam u međuvremenu završila bolje. Znači namjerno sam pustila malo da prelaze ove ivice. Da ne bude ovdje baš skroz ravno. I zalepila sam u oči Drvofixom u dve kuglice napravila okice. Sad ćemo mu dodati šapice i ukrasiti malo ove pančiće i onda ćemo da je bolje. Vizualno odredite kakva će šapica da bude. Ovdje ne treba velika, čisto malo da
ne znam ni da li mi se sviđa da ima šarpicu. Nekako mi se ne uklapa, pa mu neću ni praviti. Nećemo mu ni praviti šarpicu, nego ćemo sad malo ovaj pančić dodati koju pečurkicu i malo travice. Ono što želite, možete dodati neku puzavicu ili nešto bilo, mislim sve je stvar mašte, bukvalno je nebo granica. Znači, ja ne bi ovdje više ništa dodavala, nego bi ga obojila. Uglavnom bojim dok još nije suv ovaj porcelan, jer se time smanjuje skupljanje. On se sušenjem skuplja, ali ako ga obojite odmah, gotovo da ni nema tog skupljanja. Tako da ćemo da ga bojimo sad. Rekla sam da volim da radim četkicama. Ne morate. Možete bojiti porcelan, pa onda nanositi. Možete, ne morate raditi kao što sam ja. Ja vam samo pokazujem kako ja to radim. Isto tako ne morate koristiti beton boje. Ja koristim, ja volim da ih koristim, a vi koristite ono što imate. Negdje i pređete, recimo u travu, nije bitno zato što ću ja posle zeleno preći to i to se neće vidjeti. Znači sve što pređe liniju pokrećemo sljedećim bojem, zato prvo farbam velike motive, a kasnije
pa sitnije. Ću ostaviti na kraju. Ježa. Ostaviti makice da se prosuše, da vam ne bi ove bodljice
Pa dobro. Možda bi lakše bilo da je HP bio obojen crnom, pa da smo onda lepili ove njegove boljice. Ali ne bi bilo ni problem da se ovo makice prosuše, ali ja hoću samo da vam pokažem, pa posle to lagano. Ukicat ćemo bele, pa ćemo onda nacrtati tačkicu. Ali možemo njuškicu. Thank you.
zašto volim četkicu? Zato što ne volim da ima izgled kao da je rađeno plastelinom. Ovako izgleda kao da je neki valjni rad. Lepše mi je, ali kako god budete radili, ne sumnjam da će biti lepo. Snimak skoro pri kraju, ja ću završiti sa bojanjem, a rad ćete moći da, u stvari ne, moramo još jedan snimak da vam pokažem kako da osenčite panj, da izgleda što prirodnije. Znači, ovo mora samo malkice da se prosuši pre nego što budemo radili senčenje. Tako da moramo sačekati sljedeći snimak i to će onda biti to.